Moramo da se borimo da svaki građanin Srbije vidi budućnost i za sebe i za svoju decu u ovoj zemlji, istakao je član predsedništva Srpske napredne stranke Nebojša Stefanović na sastanku u Surdulici. Bilo je reči i o daljim predizbornim aktivnostima. Ovde je važno da se dovedu investitori, da ovi ljudi dobiju posao, da osete taj boljitak i za sebe i za svoje porodice. I ja sam zaista zadovoljan što vidim da su oni spremni da se bore zajedno sa predsednikom Vučićem za tu ideju slobodne, nezavisne Srbije koja ekonomskim koracima zaista grabi napred. Stabilna Srbija nije, kao što sam i njima rekao, nešto što je palo sa neba. To je nešto za što smo se svi borili, za što ulažemo ogroman rad i energiju. I taj nastavak puta i da zbog toga baš naša lista Aleksandar Vučić Srbije ne sme da stane, jeste za to da moramo da nastavimo da jačamo Srbiju, da jačamo njenu stabilnost, da budemo spremni da u svakom trenutku prihvatimo svakog investitora koji ovde dođe i kao što vidite širom sveta razne se užasne stvari dešavaju, ljudi nemaju tako srećnu i dobru budućnost u tim zemljama, mi moramo da se borimo da svaki građanin Srbije u ovoj zemlji vidi budućnost i za sebe i za svoje dete. Hoću još jednom da se zahvalim i Draganu Stevanoviću i svim ovim ljudima koji su nas ovde dočekali, jer zaista takva vrsta posvećenosti i jedinstva garantuje i sjajan rezultat za našu listu, ali pre svega sjajan rezultat za Srbiju. Potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke Dragan Stevanović pozvao je građane da podrže listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Na jugu su rezultati i podrška i Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci uvek bili na zavidnom nivou i mi očekujemo da se to desi ovaj put. I u duhu te pobede koju očekujemo u celoj Srbiji 17. decembra i ovaj večerašnji sastanak je u Surdulici i meni je zaista srce puno, ovde ima oko 200 ljudi koji su došli da čuju kako ćemo kroz kampanju da prođemo, šta su nam aktivnosti, šta su nam obaveze koje nas očekuju u narednom periodu i kako na koji način da najveći broj građana i zanimiramo i pozovemo ih da podrže listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. Ovog puta u Surdulici neće biti lokalnih izbora, ostavljeni su za, s obzirom da vladajuća, da kažem, garnitura u Surdulici nije htjela da sledi i da prati politiku koju je, čini mi se, predsednik Vučić i inicirao da prosto isprobamo šta je to volja građana danas u Srbiji, da izađemo u susret opoziciji, nisu prosto bili opredeljeni da trčimo i lokalnu izbornu trku, to nas čeka za proleće, ali ja se iskreno nadam da ćemo zadatku koji se pred nas postavlja iskreno i na adekvatan način da odgovorimo. Ljudi u Srbiji i u Surdulici svakako spremni za rad, spremni su za organizaciju, spremni su za pobedu. Mislim da će to biti prvi korak u onome što nas konačno očekuje u sledećoj godini, a to je i pobeda na lokalnom nivou. 17. decembra izbor kao u celoj Srbiji i u Surdulici neće biti težak. Građani će birati prošlost u koju žele da nas vrate oni koji su Srbiju otrovali i u potpunosti urušili od 2000. do 2012. godine i ima šansu da napravi istim tempom hrabro napred putem razvoja, putem rasta, putem sprovođenja i realizacije svih projekata od putne železničke infrastrukture, izgradnje škola, izgradnje bolnica, izgradnje sportskih objekata, izgradnje naučno-tehnoloških parkova, dovođenja investitora i stranih, ali i podrške domaćim investitorima, unapređenju naše poljoprivrede itd. itd. U ovoj opštini 17. decembra biće održani samo parlamentarni izbori, dok će predstavnike lokalnog rukovodstva građani moći da izaberu na proleće sledeće godine.